Судеći po utakmicama u pripremnom periodu, Pirotski Radnički spremno ulazi u novo prvenstvo Srpske ligi Istok sa jasnom ambicijom da se plasira u viši rang. Međutim, trening utakmica su jedna, a mečevi za bodove sasvim druga priča. Već na premijeri, Beli imaju težak zadatak, igraju protiv imenjaka iz Svilajnca. Pokazalo se da smo na nekom dobrom putu, naravno uvijek ima prostora za napredak i za nešto bolje i više, ali generalno sam zadovoljan kako je ekipa reagovala i ove Novajlije koji su ovde pored nas na opšte na prilagođavanje i na opšte neke naše zahteve u igri. Tako da mislim da ulazimo spremni u prvenstvo. Dolazi nam prvo kolo Radnički Svilajnce, ekipa koja je jedan od kandidata za vrh tabele sa iskusnim igračima, Suvićem, Blagojevićem, Stojanovićem, Božićem, znači jedan ozbiljan tim, onako neki spoj mladosti i iskustva. I sigurno se očekuje utakmica zahtevna i bez obzira što smo mi možda na papiru favoriti, to moramo da opravdamo, kao i u svakoj utakmici, ne smemo nikoga potcenimo. Na današnjoj konferenciji za novinare predstavljena su i pojačanja za novu sezonu. Iskusni Marko Davidović i Željko Dimitrov su povratnici u naš klub. Drago je meni što sam se vratio i što sam zatekao ono što sam zatekao. Gro ekipe iz ranijih sezona je tu, stručni štab je tu, to je možda najveći plus u svemu što se tiče naše kluba i došli su tu još neki novi igrači koji se iz nekog mog ugla za sad lepo uklapaju u tu novu celinu i na nama je da se borimo. Što se mene tiče, ja ne mogu ništa da obećam, ali što se golova tiče, ali što se nekog zalaganja tiče, mogu da obećam da ću da dam sve od sebe, da se potrudim, da opravdam očekivanja koje stručni štab i ostali ljudi oko kluba imaju od mene. Nakon 7 godina vratim se u tabore Belih na pozivu šefa i pomoćnog trenera. Javio sam se i dogovorili smo saradnju. Zatekao sam mlade momke u timu. Ekstra se radi, atmosfera je sjajna, ambicije su naravno tu, ulazak u više rang. Tako da, nedelja Bože zdravlja pobjeda, 3 boda, to je to. Što se tiče Novajlija, oduševljeni su prvim utiscima o klubu i gradu. Svi očekuju dobre igre i rezultate. Ja sam Aleksa Dušanić, iz Niša sam i igram poziciju krilnog napadača ili centrofora. Utisci iz Pirota, Radnički, klub, običajanje? Klub, kao klub, sviđa mi se sve za sad, sve što sam video. Ekipa je sjajna, momci rade odlično, naravno i trener je takođe odličan, sve je super. Sad spremili smo se, čekamo tu utakmicu u nedelju da damo sve od sebe i da vidimo šta će da bude. Ja sam Bogdanović Pavle, ponikao u Nišu, Radničko iz Niša, krilni napadač. Očekuju se naravno golovi, očekujem i ja isto, kao što i klub. Ekipa, atmosfera super, sve super. Šef, što je bitno da bude isto super, zbog treninga i svega. Spremni smo, momci su svi spremni. I očekujemo pobedu. Ja sam Miloš Opačić, došao iz kluba FK Rad i igram veznog. Sad prednjeg ili zadnjak mogu sve igrati. Očekivanjem kluba, naravno, ponavljam se uvek, cilj je da budemo prvi, da osvojimo titulu i da uđemo u prvu ligu. To je pre svega kao ekipa gde sam sad došao i kako igramo, atmosfera odlična. Ja sam Andrej Visić iz Smederevske Palanke, dolazim iz fudbalskog kluba Radnički iz Kragujevca. Igram krilnog napadača, mogu i centarfora. Što se tiče očekivanja, imamo najviše očekivanja, svi od šefa pa do poslednjih i najmlađih igrača. Ja sam tu od najmlađih bonus igrač. Ekipa je super, imamo ambicije velikih i nadamo se prvom mestom. Ne volim ništa unapred da pričam, idemo korak po korak od nedelje pa ćemo da vidimo za dalje. Ja sam Stefan Lešnjak, dolazim iz Radničkog iz Kragovica, igram na poziciji golmana. Utisci u klubu, očekivanja? Pa utisci su prelepi, očekivanja su najveća, pokušat ćemo da vratimo Radnički u prvu ligu Srbije. Idemo korak po korak pa vidjet ćemo dok će dogovor. Svi u taboru Belih spremni su za meč prvog kola. Utakmica Radnički Pirot, Radnički Svilajnac igra se na gradskom stadionu kraj Nišave u nedelju od 17.30 uz direktan prenos na televiziji Pirot.